evo sad sam ja rekao Andriću, oko 12 do pola jedan, znači nego bio sam u banci, evo mi potpisujemo ugovor, evo ovdje pravim ugovor, 12 do pola jedan potpisujemo i onda ćemo ti brzi swift taj kako ti rekao i poslijemo ti ga na fakt, svim ti ga pošaljemo. A kad mislio da će krene? Od 12 do pola jedan. Tad će da krene, a? Da. Uglavnom ću se ja ću te zvati sigurno, evo, nego... Nisam bio, sad sam izašao, sad sam zvao, dvije sekunde, evo sad će te on zvati. Aha. Pošto me on zvao 10 puta, zato sam ga odmah zvao, da. Aj samo mi pusti onda, jesi rekao i hitnim nalogom, jesi? Jesam, hitni nalog, sve. Aj molim te, sad mi pusti oči, da će taj da... Hoću, brate, hoću, odmah, brate, evo, odmah. Hoću, gore na aj, čao.